pazi. Ima li imalo krvi? Nije. Dobro. Bakir Novlić dolazi nam sa počulice. Neno Galić iz Poslušja. Neno Galić priprema veliki spektakl u Poslušju 26.9. Dobro se mode ovaj slunta, šareni bog. Ima ovaj malenik. Hvala je. Ja sam mislim da ću ovaj publiko! Može, može li ovo napuz obaru publiko? Ovo je dobra mora! Ovo je pa dobra! Ovo je moj lagarni. Jes, jedno 70 kila, sigurno. Ima veći red. Ja sam ga duži. Ljuke pojanje. Dobar bakici, ne? Ovo je gorci. Svakako je bolje. Dobro, ne? Zaskoga svega ovoga. Ne, ne. Ovo braću ovo ti. Zelene, zelene, hoće li se vratiti? Da vidimo, neka, neka, daću hoće se bi vratiti, jel tako, zelene? Buki!